Marko Njušević upala roletna i napravio haos na imanju, tresla se elita. Učesnici elite Marko Njušević i Anjuš Janeli Ahmić upali su u novi sukob ovoga puta za sve kriva masaža Luke Majčice. Janjuš je u nervnom rastrojstvu zbog toga te je počeo da pravi haos po imanju, a tu je konstantno bilo i obezbeđenje. Jete u usta hoćeš da ti je mater sad i tebi njoj rekao Janjuš šta sam ja kriv, ona je rekla da izmasiram. Najlekše na meni da se istreseš, rekao je Majčica. On je normalan, opet si okupio svoje društvo, rekla je Aneli. Maroše, nemaš 2 grama mozga, kaže, ne možeš 2 dana da izdržiš, kazao je Janjuš. Iz kulere, brate, rekao je Terza, žena je bolesna, ona hoće da me diskvalifikuje, ali moguće ovo. Još slučajno odem da vidim gde je, rekao je Marko, izašao iz bele kuće, dok ga je obezbeđenje pratilo.